okre nešto, da nešto obrnu, to odmah bi potrčali na drugu stranu. Znaš kako Zorica je gleda, sad ne možeš da veriš. Ma šta gleda? Ja sam samo pre tom pošteno. Ako tebi to nervira da što dođem, zovem te, pričam s tobom i to, ti meni kažeš. Što me nervira kad si ti, ja tebe samo gledam kao drugo. Ne zanima me kako god ti mene gledaš. Ja ti pitam ono što je ti, ja pitam iskreno. Ako tebi smeta moj prilaz da pričam, da se zezam s tobom, da se družim, ti meni kaži nemoj, zbog toga i toga. Ja ću kažem okej. Okay. Spontala sam, to si mi rekao pred 10 minuta. Da, ali opet ti kažem, da ne bude, jel mi tako deluje. Okej, okay, onda me samo su mi oni nejasni. Na to, ali oni će biti nejasni kako god okažeš. Ako ti možeš da napraviš od toga što sam ja legao tamo, pijan sat vremena češkanja i sad preko puta nekim pored nas i malom u krevetu od 30% vremena, šta me bre bole kurac, ja obučen bio. Šta sam vidio? Ja obučen bio. Ja burja, ali da te nisam ja, se... Ja Bože. Kao da sam, znači, kod da sam skinuo sabuku se ispod dole i kao sakrio sam se kod tebe. Ja jedo. Obučen bio, pa ti si lud. Pa jel jeste? Pa jesi, pa jel tako? Što si mi jebao tebo, pičku materiju. Strašno. Ne, zazdane, ti si lud čovjek, to tamo. Pa nije, nego me bre, nego... Idi slađić. Neći ću ti. Jo. Ovo je izgorelo, ovo malo je slomilo štiku. Da, juče. Ovo mu mora da je divlja, ne mogu da kuknje, tak tako. Šakuza da je mala mršavija od nje. Ali možda je zgazila, blentava bila pijena. Možda je nezgodno zgazila. Da se razvali tako je. Da, ne znam, ti znaš bolje to. Kaže ona meni, što sam ja loše juče radila? Ko? Mala. Dobro. Jer ako ćeš iskreno, ponašanje je bilo katastrofa. Pa znaš, nisam u sezonu ništa radila sa nekim... Da, da sam. Nešto mi kažu tu se, ali dobro mislim. Slađe je Bog. Eto, pomirili smo se, bar sam izljubio na 200 puta. Da. Koliko ima nešto? Sad kao? 12. Danas smo na pola, znaš da smo danas kako na pola? Kako su pola 12? Ne, 12 i 5. Danas smo na pola, tačno, znaš? Jel? 9. Kako ovo da namestim? Da, ajde skim. Tačno smo na pola, sad idemo na dole. Išli smo na gore. Sad idemo na dole. Da. 5 mjeseci, tačno. Da, i sad idemo. Došli smo do 5 i sad idemo na 0. Držimo još ovaj mjesec, dva i to je gotovo. Sad ovih 2 mjeseca su bitni, posle to... To mi dala žena dok mi moj ne stigne, znači smo mi pokrali 2 sata. Kako ko pita, čekaj, ovo je naosti. Šte je ona, reći će mi što je, onako bez pardona. Ne zaplakati neću, Vidi prstanu, prstana! Brendone! Možete ovac? Sinoć izdominirao, sviđaš mi. Nakačio sam se na zvezdanom
Yes. Ja sam se osušala da su mi sad pantalone veće nego što su mi bile. Evo sad ću, čekaj. Šta se gledaš? Nogu si smašala? Da. Pa... Ne jedeš ništa ima. Osušila sam se. Znamo, mora da jedeš. Izvini. Ništa nego da ti natpane te. Ničice! Baš ti pretela. Da, jebote. Hm? Da. Sjela danas ono? Jesam. Pola sam osnovno slađe i pojela sam malo... Na što mi prija? Koje buš? Ha? Ko? Kupila je možda malo, da? Jeste, jeste, pili su malo vina. Neka, brate, nek je srećna. Nije, nije. Cirkali su malo vina, pa su. Ali uvatio, stavati njoj jednom... A? Do vazda. Samo da ne bude do sutra. Ili ti za, do sat vremena. Došli smo na pola, bole nas kurac. Ne znam kako.